Kao što znate, posljednjih nekoliko dana bavim se razotkrivanjem Pavla Bihalija i one prevarantske organizacije Leviatan. Izbacujem njihove prednje i u narednom periodu ću to izbacivati, pa ćemo onda vremenom prelaziti na neke druge stvari. Pre nego što budem objavio danas ono što sam planirao, a to je pretnje gde Pavle Bihali preti kako će jednom momku da izlupa glavu pištoljem, kako je on to napisao, da ga iskundači, iako iskundačiti uopšte ne znači izlupati nekom glavu sa kundakom od pištolja, već iskundačiti znači nešto drugo, tako da Pavle, odeš na Google, ukucaš šta znači iskundačiti, to se koristi u jednom delu Srbije ta reč, pa ćeš saznati šta znači ta reč. Druga stvar koju ću da vam pokažem, to je da vidite kako Pavle Bihali vređa jednog momka. Pretpostavljam da je momak iz Hrvatske, on ga naziva Ustašom i rekao mu je, to jest napisao mu je J ti majku Ustašku u P. Tako da treba da ga je sramota. Ali dobro, to ćete vidjeti. Ja ću ostaviti screenshotove tih poruka ovde pa ćete moći da ih čitate. A želim da takođe kažem par stvari vezano za, kao što znate, ja se uvek posvetim vašim komentarima, odgovorim na neke komentare, to je ono što, eto, svaki put ispoštujem vas da dam odgovor na komentare. Evo ovako, pošto vidim da neki uporno pišu kako ja ne napadam Borisa, zašto ne napadam njega, on je još gori od Pavla i tako dalje. Jedna stvar. Borisa ne napadam iz jednog prostog razloga, zato što Boris je dobio zasluženu kaznu za to nedelo koje je uradio. Tako da ja nemam razloga njega da napadam. On je dečku udario onog momka, kažu šamar, mada ajde, ono nije bio šamar, ono je bilo otvorenom šakom, ali ono je bilo nešto drugo, ono nije baš bio šamar. Ali dobro. Šta god da je bilo, dečko je dobio zasluženu kaznu, dečko robija 15 meseci. Tako da, kad Pavle bude dobio zasluženu kaznu zatvora za sva svoja nedela koja je uradio, ja neću ni njega više napadati, jer onda nema razloga. Ali do tada i tekako imam razloga, ne da ga napadam, ja njega ne napadam, nego samo želim da vama pokažem o kakvoj se osobi radi, kakav je to čovek, kome ste vi uplaćivali novac. Takođe ću vam pokazati, naravno, dokazima koliko je novca dobijao. Koliko je novca dobijao, to ćete videti, i naravno da je taj novac trošen barem deo na pse i na pomoć životinjama, on ne bi imao dugove po pansionima i razno raznim veterinarskim ambulantama, azilima i tako dalje. Naravno, kažem o tom potom, step by step, polako ćemo, prvo ću se baviti ovime, kao što sam rekao, pokazivat ću vam te pretnje i tako dalje, a onda ćemo preći na neke druge stvari. Nisam zaboravio što sam rekao da imam snimak koji će dokazati da je Pavle Bihali cinkaroš i da je dva čoveka namestio da odu na robiju. Takođe, to nisam zaboravio, nemojte misliti da sad pravim se blesav i kao da pupike ne važi, da nisam rekao, rekao sam i to ćete videti. Znači, nemojte misliti da ja sad zaboravio sam to i sad pravim se blesav kao da ništa nije bilo. Naravno da sam rekao i to ćete videti, samo polako. Takođe, hoću da odgovorim na komentari nekim ljudima koji mi pišu da smorio si, kao daj u jednom klipu pusti sve dokaze, nemam vremena da te slušam. Vi koji nemate vremena slušate, nemojte da slušate. Ja znam zašto mi to pišete, jednostavno ja imam princip kako snimam, kako šta objavljujem, nemate potrebe da se mešate u to, jednostavno ako želite da slušate, slušate, ako ne želite, ne slušate i to je to. Tako da, stvarno vi koji nemate vremena da me slušate ili sam vam dosadan ili sam vas smorio, ja se ne ljutim na vas, zaista. Mislim, logično je da ja ne mogu svima da budem interesantan i zanimljiv, to je nešto najnormalnije, ali mislim, nemojte me gledati, nemojte slušati.
Takođe ima brdo YouTube kanala koji su meni totalno debilni, ali ja te kanale ne gledam. Ne komentarišem ih apsolutno nigde. Nikada nisam otišao kod nekoga na kanal da mu kažem, e, smorio si. Ja bi se osjećao kao debil kada bi to uradio. Ako nekog smatram da je dosadan, pa prosta stvar, ne gledam. Ne slušam. Ako smatram da smara, takođe. Takav kanal zaobilazi mi, doviđenja, prijatno. Što bi ja ulazio da ja sada nekome kažem, e, druže, smorio sam, tamo posto, glupost. Ovaj, da, vidio sam juče i komentare neke, gde je neko, pretpostavljam da je iz Hrvatske. Ovaj, naravno, ta osoba je blokirana zato što je došao i vređa na nacionalnoj osnovi. Spominje ovaj, Srbiju, spominje tu Srbe, piše svakakve bljuvotine, ne znam šta mu je to značilo kad ima maksimalno korektan odnos sa ljudima iz Hrvatske. Ovo, ali dobro, eto, nađe se naravno svuda po neki govnar, kao što ih ima kod nas, tako da eto, nažalost, ima ih i kod vas. Ovo, svaka čast vama, normalnim ljudima iz Hrvatske, koji ste tu i koji pratite mene od početka, dok sam se još parovima bavio, tu ste, pratite, podržavate, i stvarno hvala, ja sam mnogo puta rekao da imam mnogo veću podršku iz Hrvatske nego iz Srbije. I ovaj, drago mi je iskreno, ali eto, kad se pojavi tako neka budaletina koja dođe tu da vređa, da lupeta, ne vidim poentu toga, ne razumem to, ovaj, jer, što sam 100 puta rekao, zbog takvih debila kao što si ti, druže, su ovaj, izbijali ratovi i dolazilo je do stradanja, zato što eto, ti si neki mentor, verovatno poremećeni, koji nema pametnija posla, nego dolazi tu da vređa. Ovo, jer do, sad više neće imati priliku da vređaš, pošto si blokiran, možeš da gledaš, ali da komentarišeš više, ne možeš. Mislim da u principu to, ove screenshotove ćete vidjeti, ostavit ću ih tu. Naravno, svakog dana ćete ovaj, imati prilike da vidite po nešto novo, vezano za Paolo Biharija, za Leviathan i uopšte za celu tu grupu oko njega. Ima i tu neke stvari koje će biti vezano za Zvezdana Trišovića i za njega ovaj, imam neke stvari koje ću da objavim, zato što ovaj, dečko... Ali ajde, da ne pričam unapred, kad budem objavio, onda ćemo njega da komentarišemo. Sada ovaj, vidjet ćete, ovo su direktne uvrede sa profila Pavla Bihalija, direktne pretnje lupanjem pištoljem po glavi i tako dalje, znači isto sa ovaj, Vibera Pavla Bihalija. Tako da, ovaj, opet kad je smešno, mislim, dečko je verovatno video pištolj samo na filmu, ovaj, a pret tu kako će nekom da izlupa glavu pištoljem i tako dalje. Ovaj, ali dobro, bitno mi je samo da to vidite i da iz dana u dan vam dokazujemo kakvoj se osobi radi. Ovi što se pojavljuju tu koji eto kao podržavaju ga kao meni našo, kao što... Juče sam objavio onaj snimak gde osoba priča kako će deci da vadi organe pa da prodaje i tako dalje, ne znam, neko je napisao kao pa kao kako ćeš ti dokazati da ovo ima veze sa Leviatom. Ja nemam potrebe bilo šta dokazujem, ovaj, vi koji smatrate da to nema veze sa Leviatanom, osoba uporno kaže, budeš li spomenula mene, Pavla i tako dalje, Leviatan, ja ću ovo, ja ću ono. Mislim, ovaj, da vam dokazujem, ovaj, preko toga da vam ja sad dokazujem, nema potrebe. Ovaj, pametnim ljudima je dovoljno, pametni ljudi shvataju i kapiraju da je to sve ovaj, leglo Leviatana i Pavla Bihalija, tako da, eto, drago mi je da većina vas je normalna i da kapirate ovaj, o čemu se radi. Takođe, ljudi koji se sada kaju zbog toga što su uplaćivali novac Leviatanu, nemojte sebe ovaj, kriviti zbog toga, niste znali jednostavno o kakvoj se grupi radi. Ljudski je grešiti, ovaj, bitno je da te greške ne ponavljate i da više ne uplaćujete ni jedan cent ovaj, toj organizaciji Leviatan, jer zaista nema potrebe. Što sam rekao mnogo puta, oni da su trošili pse, ovaj, trošili, pardon, pare na te pse, oni ne bi dugovali po pansionima, ne bi dugovali veterinarima, već bi bili svuda na ravnoj nuli, a oni duguju na mnogo strana. I još se ljute sad što, eto, što sam ja objavio da oni duguju, oni se ljute zbog toga na te neke ljude, kao zato što, eto, je to objavljeno. Ali dobro, to je opet, to govori o njima. Tako da, ovaj, očekujte vrlo brzo da objavim i kome su dužni, koliko su dužni, tačno, bukvalno u cent, da sve to znate. Ovaj, naravno sa dokazima, da ne bude da samo pričam, mada, eto, vi koji me pratite, da kažem, malo duže, vi znate da ja sve što kažem, da je to ovaj, uvek dokazano, da nikad nije priča rekla kazala. Tako da, eto, mislim, u principu to bi bilo to, hvala vam stvarno ove što podržavate, ogroman broj poruka dobijam, ne mogu da verujem
da toliko ljudi podržava ovo što sada radim vezano za Leviatan. Hvala vam stvarno od srca, jako mi je drago da ste prepoznali ovaj istinu i u ovome, da ste svesni da ovo nisu laži, da nisu šuplje priče, već da je stvarno ozbiljna istina. I da se ovo ne radi zbog, ne znam, para ili zbog ovo ili onoga, jednostavno ovo je jako bitno da se zaustavi zarad nekih drugih pansiona, zarad nekih drugih azila, kako ne bi ljudi stradali kao što su neki već nastradali, to je jako bitno. Zato se ovo radi, a takođe krivične prijave koje se puštaju doći će gospodinu Pavlu Bihariju na adresu, i to jako brzo. Jako bitna stvar da, pošto Pavle priča da njemu ne stižu krivične prijave i tako dalje, jako je bitna stvar da pronađete u APR-u, kada pišete krivičnu prijavu, nije samo Pavle Bihali, nego on ima još jedno, čini mi se da je to prezime, mislim da je prezime, nisam siguran, možete pogledati u APR-u, Pavle Bihali i još nešto ima tu pored. Tako da kada pišete krivične prijave, samo to pogledajte da ubacite tačno puno ime i prezime kako bi dotično stigla prijava. Ja vas pozdravljam, vidimo se u nekom narednom klipu, obavezno like, share, ko se nije subscribe-ovo, ako mu nije teško i ako želi da u ovom narednom periodu čuje sve vezano za Leviatan, subscribe, komentar obavezno dole, volim da čujem vaše mišljenje o svemu ovome, čak i vi koji hejtujete, volim i vaše mišljenje da čujem, sve je u redu dok ne počnete da vređate. Kad počnete da vređate, onda vas banujem. A ovako, ako od svoje mišljenje iznosite vezano za njih, nemam problem sa tim, slobodno, ali kad počnete da vređate, tog momenta ste banovani i više nemate prilike da komentarišete, već možete samo da gledate. Ništa, hvala još jednom od srca, hvala vam na podršci, pozdravljam vas i vidimo se u nekom narednom videoklipu. Ćao, dobro.